dolazi nam zvezda, tu drugi, treći minut, ja nešto napravim korak, nešto bacim neku lopta jaka, napravim tu neke dve, tri greške, ali i on mene izvadi, Janko, ide u utakmicu, mene on nestaje, mi izgubimo 3-4 razlike. Ja, u to vreme, to je 19 godina, 20, šta se dešava, ja sam baš toliko bio loš. I onda se završila sezona, ja sam prešao u Partizan, tako bili mi nešto se družili, sad tačno ne znam gde mi je to rekao. Kaže, sećaš ti onu utakmicu? Ja se ne sećam te utakmice, ono. Kaže, znaš šta je bilo? Ja rekao, nemam pojma. Kad si napravio one dve, tri greške, predsednik kluba je vikao, menjaj ga, znaš. Kaže, ja ti izmeni. I kad smo mi izgubili, predsednik meni kao, pošli, dobra igra, jel? Nema veze što smo izgubili, jel? Dobro smo i mi sa Zvezdom prošli, jel? Kaže, meni kao, ne, kao dobro je bilo, kao, a možda si mogao Dragana da staviš. I slušaj, kaže, ti si mi odande iz prvog reda vikao da ga menjam. Nisam te čuo da si vikao da ga vratim. Sledeći put kad budeš teo da menjaš i da vraćaš, isto kako ti misliš, sedi na klupu i treniraj.